Igrom slučaja po treći put uzastopno na svetskom prvenstvu od 1954. 58. pa do 62. igrali smo sa Nemačkom u četvrtfinalu. Bilo je mnogo šansi i za jednu i za drugu ekipu, vođena je žestoka borba protivnika koji su se odlično poznavali, ali činilo se da naši ipak imaju malo više inicijative. Međutim, u ovakvim utakmicama trebalo imati i sreće i igrača koji će se odlučiti da u pravom trenutku uputi udarac prema golu. Šoškić je branio sjajno i najzad ni iz ovakvih situacija naši nisu uspevali da postignu pogodak. Najzad odlučujući napad, lopta je došla do Petra Radakovića koji je inače bio povređen na toj utakmici i 1-0 za Jugoslaviju, prva pobjeda nad Saveznom Republikom Nemačkom. En distintas ocasiones la meta alemana también gozó de su suerte. Pero cuando faltaban tan solo 4 minutos para terminar, vino el gol de la victoria, marcado por Radakovic. Y la cara del entrenador alemán ha cambiado de semblante con respecto a la noche anterior.